jer smo toliko puta bili svedoci da čujemo da javnost u Srbiji, da običan građanin nema poverenje u pravosudni sistem, da nema poverenje u sudije, da nema poverenje u to da će kriminalac kada dođe na sud i biti osuđen, da nema poverenje u to da će narkodiler koji se drznuo da uđe u školsko dvorište da prodaje deci drogu biti osuđen, da nema poverenje u to da će političar koji ukrade novac iz državne kase, koji ukrade novac od građana Srbije biti osuđen za to što uradi. I naravno, građani Srbije su i u pravu. Prečesto se dešava u Srbiji da takvi budu oslobođeni u nedostatku dokaza. A zapravo šta ostaje? Ostaje nedostatak para u državnoj kasi. Ostaju bolesna deca od droge kao rezultati toga. Pa kud ćete veće dokaze? Kud ćete veće dokaze od toga kad vidite da neko bez dana radnog staža, bez, ajde ne kažemo bez škole, ali u školi ima veliki odmor, verovatno ili čitanku, da sa tako skromnim obrazovanjem dosegne vilu na Dedinju, automobil od par stotina hiljada evra, jahtu, ne znam ni ja šta sve. Da li je potreban veći dokaz nekom tužiocu ili sudiji da zna šta da radi i kako treba postupiti u takvim slučajima? Da treba građani da osjećaju sveću bes i ljutnju kada se pominje pravosuđe? Zar se presude ne donose u ime naroda? Znam, bit će verovatno nekih naslova koji će sutra da kažu kritikovali smo kako sudije sude, ne smemo o tobo što da radimo, ali mi smo deo naroda, mi smo predstavnici građana. Mi smo ovde da prenesemo u parlamentu mišljenje naroda i da branimo interes građana. Da ga branimo snagom svog uverenja, poštenjem, istinom, borbom za čast, za interese naroda. A ne da budemo kao oni koji će da, umesto da se bave problemima građana, istinskim problemima, da prave planove u svojim medijima i da obaveštavaju građane kako će jednog dana kad dođu na vlast da sruše spomenik Stefanu Nemanji. Jer je previsok, preskup, nije na pravom mestu kako to oni kažu, da je to tamo urbanističko ruglo, a ono je bilo sjajno. Ono je bilo slika i prilika njihovog Beograda kako ga oni vide iz Srbije. Zmijarnik, kuće za pacove, muzej olupina, to je slika i prilika te Srbije koju je vodio Dragan Đilas, Boris Tadić, Boško Obradović, Vuk Jeremić i ostali banditi koji se nalaze u toj opoziciji okupljenoj u ovakvu ili onakvu formu. Ko hoće da sudi drugima, taj podvrgava i samog sebe još strožem sudu. Sudu naroda, sudu građana. Šta ćete teži sud od onoga kad izađete na ulicu i ljudi znaju da ste sudija i znaju da ste oslobodili narkodilera? Da ste šefa neke kriminalne bande pustili na slobodu? Pa slika i prilika te vlasti, žute vlasti, tajkunske, kriminalne, mafijaške, je najbolje svoje svetlo pokazala i kako su oni vodili, uređivali institucije upravo na onom primjeru koji njih tada najviše zabolao, kada je ubijen pokojni premijer Zoran Đinđić. Te institucije su oni stvarali. Mafija u svim porama institucija je bila. I tako su i nastavili. Model po kome oni funkcionišu jeste da se ubije politički protivnik. Po tom modelu i danas rade. Ništa se tu kod njih nije promenilo. Opet bi mafija zasela institucije u Srbiji. Onog dana kada Aleksandar Vučić više ne bude bio po njihovim planovima na vlasti i predsednik Srbije kako oni to žele, tog momenta bi mafija preuzela Srbiju. Tog momenta bi Dragan Đilas sa kriminalcima po ulicama i institucijama Srbije komandovao šta, gde, ko i kako treba da se veša, da se ubije, kome da se kopaju jame zajedno s njihovim karikaturistima. Pa kad kažete da takvu karikaturu može samo bolesnik da napravi, oni vas optuže da ste protiv umetnika. Izneti takvu umetnost. Za nešto kreativnije nisu mogli da smisle. Nisu, naravno.
Kažu da smo mi protiv reformi u pravosuđu, da te reforme i kad bi se sprovodile, se sprovode radi partijskih interesa. Kakvih partijskih interesa? Mi jesmo za reforme ne da bismo zadovoljavali bilo koga, bilo čije interese, već da bismo zadovoljili interes svog naroda. I sve reforme koje sprovodi ova vlast, predvođena Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem, jesu doneli interes jedino i isključivo srpskom narodu i drugim narodima koji žive na našoj teritoriji. I tako ćemo i da nastavimo da radimo. U borbi protiv mafije i kriminala neće da nas spreče ni oni koji puštaju narkodilere na slobodu. Neće da nas spreči ni Majić, ni Đilas, ni Obradović, ni Jeremić, ni bilo ko drugi. Zato što želimo budućnost, mirnu i sigurnu Srbiju za svu našu decu. Za sve one generacije koje trebaju da ostane da žive ovde. A ne da beže u neke druge zemlje jer se tamo osjećaju sigurnije nego u svojoj zemlji. Upravo je najveći broj ljudi iz Srbije odlazi za vreme njihove vlasti. Upravo je ta tragedija 2003. proizvela da krene jedna lavina odlazaka mladih iz ove zemlje. Jer su rekli u zemlji u kojoj možda bude ubijen predsednik države, šta ja da radim u njoj? Šta da tražim u takvoj zemlji? I tačno, u zemlji u kojoj možete pokradeti u privatizacijama sve što se sticalo decenijama, šta da tražim u toj zemlji? U zemlji u kojoj je narkodiler uvažavan i poštovan, šta da radim u toj zemlji? A danas se u Srbiju vraćaju. I umetnici, i svršeni studenti, i privrednici, i lekari, traže budućnost u njoj da stvaraju. Da rađaju decu i da ostanu u svojoj zemlji. Jer vide da je Srbija i u ovako teškoj situaciji, kad imamo pandemiju koronavirusa, bila u stanju ekonomski da pomogne i privredi, i svakom građaninu, i penzioneru. Da svakome olakšamo taj period krize u kome se svet nalazi. I novi paket pomoći za građane i privredu je pred nama i o njemu je govorio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, gde ćemo pomoći ne samo privredi, nego svakom građaninu ponosob. Svaki čovjek će dobiti iz budžeta novac da mu se pomogne da koliko toliko ovo teško vreme u kome živimo prevaziđemo. I prevazilazimo to teško vreme. Među najboljima smo u svetu, upravo zahvaljujući politici predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Danas, zahvaljujući toj odgovornoj politici, imamo i vakcine u Srbiji i postižemo fantastične rezultate u tom pogledu. Danas imamo više bolnica, više puteva. U Beogradu nikad više vrtića nije bilo. Danas su sve škole renovirane u Srbiji. Danas nije pitanje da li će naša deca ići ovakav ili onakav toalet. Danas naša deca imaju najsavremenije škole. To nije smešno, vidim da neki se i smeju tome. Nije mi smešno kad dete pošaljem u školu, kako će školu da ide. Kad razmišljam da li će imati deda opere ruke, jer što, Dragana Đilasa baš briga za čiste ruke. Njemu ni ruke nisu čiste, ni obraz. I potpuno mu je svejedno da za to ima. Mi smo ti koji su odgovorni građanima i koji pred svake izbore razmišljamo o tome šta smo uradili, šta možda nije urađeno do sada. I budite sigurni, godine u kojoj smo sada, bit će godine u kojoj ćete videti ozbiljan napredak Srbije. U svakom smislu. I to nije slučajan rezultat. To nije nešto što nas je zadesilo tako samo po sebi. To je rezultat višegodišnjeg napornog rada svakog službenika u ovoj zemlji, svakog čoveka. A ti ljudi su naporno radili jer su videli da na čelu svoje države imaju poštene i čestite ljude. Nisu rekli baš me briga što ja da radim kad imam predsednika kakvog imam. Ne, imamo predsednika kakvog nismo u Srbiji imali decenijama. Imamo državnika na čelu Srbije kakvog nismo imali do sada. Koji je spojio Srbiju sa njenom tradicijom, vratio je sebi. 800 godina ova država nije bila u stanju da podigne spomenik Stefanu Nemanji, utemeljivaču srpske državnosti. 800 godina. I onda smeta Aleksandar Vučić, jer Srbiju vraća sebi.
onda treba ukloniti i spomenik Stefanu Nemanji i Vučića i sve ono što je urađeno u ovoj zemlji, treba onda se sruši bolnice i sve to se sruši. Jedina politika koju smo čuli s druge strane je mi ćemo kad budemo došli na vlast da srušimo sve što je urađeno u Trgu Republike. Kad budemo došli na vlast, mi ćemo da upropastimo sve one fasade u Karađorđevoj ulici. Mi ćemo svih preko 300 fasada u Beogradu upropastimo kad dođemo na vlast. Kad dođemo na vlast, ponovo ćemo da stavimo ruku u džep. Nećemo da vam stavimo pare u džep, nego ćemo da vam uzmemo pare iz džepa. To je jedino što smo čuli od njih. Kažu, bit će neka platforma. To će biti pamflet koji kad uzmete bacite u đubre. Jer na njemu samo piše mrzim Vučića, mrzim, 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 mrzim. Na njemu ne piše naš ekonomski program je takav, plan nam je takav, planiramo iz godine u godinu da unapredimo, pomognemo poljoprivredi. Ne, baš vas briga za poljoprivredu. Baš briga za školstvo, za privredu, nova radna mesta. Koga to interesuje od njih? Njih boli što oni nemaju sad radno mesto u državi. Da se opet primaju plate na posao ne dolaze. Pa setite se prethodnom mandatu, imali smo neke od tih njuški preko puta nas. U 12.01 kad dođe njihov red da govore, posle toga, ćao, idemo u kafić. Ili na Maldive neki od njih. I onda se čude što na izborima prolaze kako prolaze. Nisu ljudi ni naivni, ni blesavi, ljudi vide ko radi i šta radi. Kakav je pokazatelj čoveka u Srbiji kad narodnog poslanika na svom poslu ne viđe? Šta da očekuje takvog čoveka? Šta će taj da uradi za njega? Ja pitam i ljude kako je moguće da oni koji su upadali letos u Narodnu skupštinu, koji su pokušali da zapale ponovo, koji su državnom zastavom pokušali da razvale vrata najvišeg zakonodavnog doma u Srbiji, kako su ti ljudi prošli tek tako kroz sve to, kako niko njih nikakvu kaznu ni za šta nije dobio. I kad će, da li će dobiti? Kako oni koji su, slobodno mogu da kažem, linčovali ispred parlamenta našeg kolegu Marijana Rističevića, nisu kažnjeni ni za šta? Pa za Boška Obradovića su rekli na sudu da nije nasilnik. Pa šta je nasilje nego kad pozivate da se prebije jedan narodni poslanik, kada mu pocepate sako, kada ga izudarate ispred Skupštine? Šta je to nego nasilje? Da nije to miroljubiv dijalog, demokratski? Ja se ne sjećam da je bilo ko od njih to osudio. Da je bilo ko rekao, ne, to nije način na koji treba da komuniciramo jedni sa drugima. Demokratski je kad se napadaju poslanici SNS-a, kad se prebijaju, kada im se uništava lična imovina, kada se razbijaju prostorije Srpske napredne stranke širom Srbije. Kad to njihovi batinaši rade, to je demokratski, to je civilizovano, to je za Boga nekakva tekovina koju oni gaje od 5. oktobra kada su palili ovu istu Skupštinu. Kada su palili Radio Televiziju Srbije. Kada je vršen neviđen progon putem kriznih štabova u državnim i društvenim preduzećima, svih onih koji nisu razmišljali kao tadašnji revolucionari. Da li će ikada oni koji najavljuju i oni koji u praksi, evo recimo, sećamo se Marka Bastaća, pa čovjek je svog kuma davio kesom zato što mu je uskratio neku kovertu za mito neki na opštini Stari Grad. Dokle se s tim stiglo? Osim toga, istraga je u toku. Utvrdiće nadležno. Šta su nadležni? Pa prošlo već godinu i po dana od tog saznanja. Njegov kum je svedočio, čovjek rekao da je bio žrtva iživljavanja bivšeg predsednika opštine na kojoj živi. I šta je urađeno tim povodom? Ko je kriv? Ko je osuđen? Kakva je kazna za to? Nikak. I kakva je to poruka građanima Srbije? Ali imam poruku ja, kao narodni poslanik, kao neko ko s tim građanima živi svakog dana, koji s njima komunicira. To više ne sme da nam se dešava. Onaj koji je osvedočeni nasilnik, ne za koga se kaže da je nasilnik, nego osvedočeni. Čovjek je se borio sa ogradama na Trgu Republike. Sa saobraćajnim znacima. Rušio, divljao, pretio, tuko se. Čovjek koji je pokušao da svog kuma zadavi kesom. Koji je otimao pare tamo.
Brojni svedoci o tome govore. Ništa nije urađeno tim povodom. Takvi moraju da odgovaraju. Onaj ko je 619 miliona građana Srbije uzeo, taj mora da odgovara. I da se ispita poreklo njegove imovine. Odakle, majstore? Kako si mogao da, kao gradonačelnik sa platom od nešto većom od 1000 evra, stekneš to silno bogatstvo? Ili da u isto vreme vodiš privatne kompanije i grad Beograd? Kako si to uspeo? Hajde, evo, svi mi nismo toliko pametni da možemo to da radimo isto vreme kao i on. Ili nismo toliko zli, toliko pokvareni. Drugačije smo vaspitani. Pa smo onda predmet ismejavanja njihovih medija. Onda jedva dočekaju nekom od njihovih portala da razvuku kolegu Atlagića, Rističevića, koga sve ne od naših kolega, kolegu Martinovića, koji je sam bio žrtva nasilja Boška Obradovića u ovoj skupštini. Bivša predsednica parlamenta Maja Gojković je bila pretučena u svom kabinetu. Zamislite kako bi prošao neko u nemačkom parlamentu, u Engleskoj, u Francuskoj, u Španiji, da uđete u kabinet predsednika skupštine da ga bijete i da išetate odatle nikom ništa. To bude malo u nekom mediju koji sme da pisne o tome, većina ne sme jer Đilas je rekao da se o tome ne piše, to nije za njih tema. Jer smo mi ljudi koje treba satrti, koje treba pobiti, vešati, ubijati, koje možete da uradite šta god hoćete, zato što je mafija tako rekla. I onda se ismejava i borba protiv mafije, korupcije, kriminala. I još jedna poruka i građanima, i onima sa druge strane, i kriminalcima. Nikoga nećete uplašiti. Po najmanje možete da uplašite predsednika Srbije Aleksandra Vučića i funkcionere vlade Srbije i narodne poslanike SNS-a. Po najmanje sve nas možete da uplašite. Mi ćemo da istrajemo, podržavat ćemo i rečima, ali pre svega delom svog predsednika, svoju Srbiju, zbog sve naše dece, zbog svih onih koji će živeti ovde. A vi koji ste krali, otimali, zapitajte se kako ćete, kada budete došli pod udar institucija državnih, kako ćete proći. A građanima Srbije, budite mirni, budite spokojni, dođite večeras na Savski trg, da otkrijemo spomenik Stefanu Nemanji, da prisustujemo tom velikom činu koji dugujemo Stefanu Nemanji 800 godina unazad, da napokon Srbiju vratimo sebi, da je povežemo sa njenim srednjim vekom, a ne vratimo u srednji vek, jer je spomenik u Stefanu Nemanji, kad ga dižemo, otvaramo Srbiji mesto u budućnosti. Hvala vam.